ovdje treba da govorimo pre svega o nacionalnom akcionom planu koji treba da se donese u našoj zemlji za rezoluciju 1325 Ujedinjenih nacija. Ta tu rezoluciju doneo je Savet bezbednosti. Sva dokumenta koja donese Savet bezbednosti obavezni su globalni za sve, globalno za sve zemlje. Znači, čak i one koje nisu članice Ujedinjenih nacija, a kamoli za one koje jesu. Znači, to smo mi. Nekako smo, jer se tu radi žene, pa mir, pa bezbednost po tri, malo smo izgubili iz vida postojanje tog dokumenta i njegov uticaj na naše svakodnevne živote. I tu je sada negde naša uloga i uloga mnogih, nismo mi jedini, da to malo približimo, da malo svi zajedno o tome porazgovaramo, jer bezbednost je nešto što se svih nas tiče na svakom koraku, a kada je tu i rodna ravnopravnost i to nas se tiče na svakom koraku, onda imamo jednu dobru vezu. Ono što radi taj dokument, šta i njegova glavna poruka, to je da žene postaju akteri bezbednosti. Mi kada govorimo o klasičnom konceptu bezbednosti, to je uvek ključne reči su muškarci, oružje, granice, policija, vojska, mirovni sporazumi, Kosovo na našoj teritoriji, ratovi 90-ih godina, to je onako. E sad, taj dokument donet 2000. godine od strane Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija polazi od činjenice da su žene već skorije vreme nego već par vekova glavne žrtve svih sukoba, a da najmanje imaju mogućnosti da učestvuju u mirovnim sporazumima, u onome što prethodi uopšte sukobu. Dakle, situacija je tu još uvek pomalo takva kod nas, ali u lokalnim uslovima, dobro, ne možemo mi da sklapamo mirovne sporazume u ime naše zemlje, ali možemo da govorimo o svakodnevnoj bezbednosti. Znači, taj dokument, ukratko rečeno, afirmiše ljudsku bezbednost. Znači, na stranu granice, na stranu oružje, ljudska bezbednost je naša svakodnevna potreba, naša svakodnevica. Dakle, tu negde ću ja malo više o tome govoriti.